Ćao. Ako pogledate barem minut, dva ovog videa, da kažem sa razumevanjem, onda vjerojatno spadate u nekih, ne 10%, nego 10-ak ljudi na planeti. Sad, koliko je to pohvalno, to morate sami proceniti. Šta je suština? Mislim da je ovo što kažem, nisam dužan nikome da nešto objašnjavam i da se pravdam, ali mislim da je pošteno i korektno da objasnim. Uglavnom, trudim se da budem kratak. Primetili ste vjerojatno da su komentari na mojim videima zaključani i ako ste slučajno odlazili na moj sajt, bilo o biciklizmu, bilo o računarima, primetili ste da je deo na srpsko-hrvatskom, na našem jeziku, stavljeno obaveštenje da je arhiviran. Zašto sam to uradio i šta dalje? Uglavnom, primetio sam da godinama već od nazad, od 2023. godine i svake godine sve drastičnije i ubrzanije, to što ja radim postaje nevidljivo na internetu. Kada velika većina ljudi na Google-u traži nešto ili na YouTube-u, čak i ako unesu Bike Gremlin, desi se da ne dobiju članak ili video koji sam ja pravio, koji ja znam da sam pravio, meni se to dešava od ove kalendarske godine, znači ovo sad snimam u 2026. Da kao neko, kako da kažem, trebalo bi da Google barem meni pokazuje ono što sam do sada tražio više puta, ja koristim svoje članke vide kao podsjetnik i kad me neko pita nešto da pošaljem link i onda uvek mi je bilo lakše na Google-u da ukucam pitanje i odmah mi izbaci, aha, ovo znam da sam ja radio, znam šta sam pričao, znam da je pouzdano, provereno, meni, to neću nikoga zeznuti. Tako da, to je počelo da nestaje i doživeo sam da, baš sam napravio probno da objavim novi članak na sajtu na našem jeziku biciklističkom i da u roku od preko 3 dana, odnosno preko 72 časa od objavljivanja, svega 3 posetioce budu na tom, da dođu do tog članka, od kojih sam ja bio ja što sam otvorio da vidim ili se dobro sve pokazalo. I od druga 2, jedan je bio čovjek koji ima RSS feed, pretplatu, pa mu je stiglo obaveštenje da sam objavio novi članak. Nije neko ko je preko Google-a video i došao na sajt, tako da čak i ako vam se moj video ili članak pojavi, to je sada redak izuzetak i sve manji broj ljudi koji to vide, tako da je ovo što ja radim kao neka vrsta privatne arhive, da kažem lične arhive, ne privatne. I onako kako sam ja krenuo da snimam i ove videe i članke da pišem, to je krenulo od mojih ličnih beleški koje je Gox mudro savjetovao da postavim na internet, možda ćeš nekome koristiti, pa kad sam postavio na internet računao sam dobro, ima dosta ljudi koje iz inostranstva, iz drugih zemalja, znam, ajde da napravim da bude i na engleskom sve, pa da mogu i njima da pomognem kad već to objavljujem. Tako je to krenulo, da kažem, od starta nekako dvojezično, a bilo mi je super da ima na našem jeziku nešto dobro i kvalitetno, računao sam da će na engleskom, kada moj uzor za sam sajt, što se biciklizma tiče, je bio Sheldon Brown, pokojni kako je pravio, on čovjek sad već gotovo 20 godina nije sa nama. Mislim da je 2008. preminuo, ispravit ćete me ako grešim. I njegov sajt se ne ažurira i računao sam da će na engleskom neko to nastaviti da radi u tom kvalitetu, da je to velike svet, sigurno će biti nešto, a da ja napravim na našem da bude baš i super. U međuvremenu sam zaključio da niko nije toliko lud više, tako da ja na engleskom baš ne nalazim da je stvarno u tom nivou detalja i u tom, da kažem, kvalitetu kako ja mislim da treba i kako sam vidio da je Sheldon Brown radio, tako da izdvojio bih Park Tool, ali to je ipak u nivou korporativnog da za njih se pravi. Da bude naglasak na Park Tool alatima, čak i ako postoje alternative, tako da nije mi baš skroz, a i vidim da tamo sad glavni autor Calvin Jones odlazi u penziju zasluženo posle jako puno decenije rada. Ne znam kako će to dalje ići, ali ni to nije po meni toliko dovoljno detaljno koliko ipak ima tu crtu komercijalnog i reklamnog, što može da sasvim ok kvalitetno i ne sporim, to mi isto uzor što se tiče videa, ali nije to to.
Po mom mišljenju, naravno, kome odgovara super, ja sam sretan zbog vas, samo kažem, po mom mišljenju to nije to, tako da sam zaključio, ok, to nije rješenje, znači ostaje da mogu da pravim, možda bi bilo dobro da pravim na engleskom zbog ljudi kojima treba taj nivo kvaliteta koji i ja mislim da treba. Sad, napolje buka. Kaže, hoću da kažem da ono što radim na bilo kom jeziku, samo stvarno jako mali broj ljudi vidi. Meni je lično, kao moje beleške, podsjetnike, arhiva, svejedno koji jezik, dovoljno dobro snalazim i sa engleskim i sa srpskim. I onda sam računao, ok, automatski prevodi sa engleskog na bilo koji jezik na svetu, ruski, holandski, nemački, koji god postoje, sasvim su dobri, dok automatski prevodi sa srpskog, hrvatskog, srpskog, bosanskog, koji god kao ćete, to je još uvek dosta loše. I onda sam zaključio, ok, radim praktično za sebe i za mali broj ljudi koje je relativno, sad stvarno mali broj ljudi koje to koriste i zanima ih. I onda nema smisla da trošim puno vremena i energije da radim sve na 2 jezika, radit ću sve na jednom jeziku, taj jezik će biti engleski. I vreme i energiju koju imam na raspolaganju, koji su ograničeni, nema, ovo je skroz od starta neprofitno, 0 zarade, ne radim to zbog slave sigurno i to me baš više mi smeta nego što mi prija kad me ljudi koje ja ne poznajem prepoznajem na ulici. Mislim, smeta, uglavnom su pozitivne interakcije i sve super, ali nemam ja tu, to me ne ispunjava da me ljudi prepoznaju, znači ne radim zbog slave, novca ovde nema u ovome, niti je bilo, niti očekujem sad da će biti. Sad sam praktično na kulturan način cenzurisan, tako da se nigde ne pojavim. Nisu mi zabranili da postoji to na internetu kad baš se pomučite da iskopate, ali ne postoji. Uglavnom, ne vidim više smisla da trošim vreme i energiju za to što gotovo niko da ne čita. Stvarno jako mali broj, kažem ovo, ako 10-ak ljudi stvarno odgleda ovaj video do kraja i da i dalje koristi redovno moj sajt i moje videe, super, ali sve je to manje, tako da će ostati akcenat na jednom jeziku koji će biti engleski. Odgovaranje na pitanje i komentare ću da usmerim na forum, zato što je tamo to sve što se radi pretraživo, barem na moje pretrazi foruma odem ili bilo ko drugi, to mi je suština, ideja glavna, da odete na forum ili na sajt i da pretražite šta vas zanima i da dobijete odgovor, dobijete pitanje i odgovor. Lakše se puno kontroliše spam, reklame i ostale neke besmislene stvari na forumu, jer morate ipak da odete tamo da kažete se registrujete. Može sa Google ili YouTube nalogom, ne morate otvarati nove, možete kažete hoću s tim da se prijavim, ali ipak mora da prođe taj neki proces da ste se tamo svojevoljno prijavili i da ja kažem kad vidim to, ok, odobravam prijavu i ako vidim da je to neko ko pravi besmislene komentare da reklamira kriptovalute ili šta god, znači da klasični botovi, to lakše još uvek tamo mogu da kontrolišem, dok kod YouTube-a bude puno notifikacija za komentare sa velikim procentom botova i budalaština i ja neću da trošim vreme i energiju na to, ću da trošim vreme i energiju da pomognem ljudima kojima to znači. Jer nemam neograničeni, moram to da sasečem. To je jedna stvar, tako da su komentari sada na YouTube-u zaključani, na sajtima su već duže vreme zaključani, imate foruma ako vas nešto zanima i, nažalost, za naše ljude je to dodatna mana i komplikacija. Morat ćete da koristite engleski jezik ili prevode na engleskom, zato što je pravljenje na forumu indeksa kvalitetnog na 2 jezika puno energije, puno vremena, puno dodatno novaca, troškova, da se posebno sve hostuje pravi. Ja nisam spreman to raditi. Kako da kažem, ne može se svima ugoditi, ali eto, ja sam stvarno preko 10 godina baš dosta nesebično i vredno radio, trudio se, delio sve, sad jednostavno da bih nastavio dalje, da to i dalje radim što mislim da treba i da je kvalitetno, moram malo da na neki način to kanališem i drugačije napravim. Da li ću praviti videe na našem jeziku i dalje? Mislim da hoću, zato što je meni to i zadovoljstvo još uvek. Samo što kažem, eto, za sada ne planiram da budu otvoreni komentari za videe i učestalost videa u smislu da se baš trudim da sve što pravim bude i na engleskom i na srpsko-hrvatskom, to više neće biti. Čak ću se više truditi da sve bude na
engleskom, da kažem, da se preusmerim na taj jezik. I to isto kažem ne zbog toga što tu vidim neke, ne znam kakve preglede, brojeve, subscribera i ostalo, nego zato što hoću da to što radim pomogne i Bosancima i Rusima i Amerima. I onda, barem za YouTube i automatske prevode, to je engleski, a onda na sve ove ostale jezike može sa engleskog relativno kvalitetno da se prevede. Zanimljivo je što sam primetio da sada kada googlam nešto, Google ne da link ka mom sajtu, forsira se Reddit, korporativni sajtovi i ostale stvari, ali da nekada u tom svom, na vrhu pretrage sad ubacuje odgovor te svoje LLM, odnosno veštačke inteligencije. Nisam baš siguran koliko je inteligentna. Pa kaže, po Bike Gremlinu to, ali ne razume tačno šta sam napisao, izvuče pogrešno iz konteksta i onda da odgovor koji vas navodi na pogrešan zaključak. Pisao sam o tome članak koji je isto možda 10-ak ljudi pročitalo na našem jeziku i možda 100-ak na engleskom, ali sam to odmah kad sam primetio, napisao članak, objavio ga da ljudima skrenem pažnju, da upozorim. To je sve što mogu. Nemam para da tužim Google, što ljude dovodi u zabludi, što mene pogrešno citira i na neki način, ajde uslovno rečeno da, kako da kažem, u novinarstvu i u drugim stvarima bi to bilo nešto što je nezamislivo, nedopustivo, bar u normalnim vremenima, jel? Tako da, eto, to je neko moje sad trenutno razmišljanje kako planiram dalje da radim. Tako da nije baš da se sam kanal gasi, ali praktično će biti kao neka vrsta arhive uz vrlo, vrlo povremene nove videe kada baš nešto osjećam potrebu da objavim na našem jeziku. A sajtovi na našem jeziku zvanično odlaze u arhivu. I dok sam razmišljao, i nije me ovo palo lako, kažem, ja sam baš preko 10 godina, jako puno to truda, vremena i sati rada, ko ne veruje nek proba da napravi nešto slično i želim im puno uspeha. Uglavnom, nije me lako palo i gledao sam onda, vagao dugo ovome i to u principu je moja odluka, niko sa mene tu ne može to da ni u punoj meri pomogne i slično, ali nisam imao, nije da se žalim, samo konstatujem, zanimljivo mi je bilo to onako što mi je dodatno, jel, da nisam primetio da bilo koje, ni globalni, ni regionalni, ni domaći, ni biciklistički, ni slično, portali, organizacije, nisam dobio nikakvo ni pominjanje, kamoli pohvale, kamoli pomoć. Kad nisam dobio nikakvu pohvalu, radim tu kod Crnac. To je onako isto meni onako dosta bilo zanimljivo, jer nekako možda grešim, ali deluje mi da tako nešto što sam ja do sada radio, da sam u nekoj drugoj zemlji, ne znam, možda grešim, ali nekako koliko vidim bar, Amerikanci kada urade pola od toga što sam ja uradio, vrlo brzo dođu do toga da ipak se malo zvaniča neka priznanja i pomoći u alatu, u ostalim stvarima, dok kod nas sem puno poziva telefonom, nedeljom za pomoć i savete dok sam držao telefon na sajtu i posle mailom i ostalo, i ljutnje ako ne odgovorim. Sad usmeravam na forum, ima ko se naljuti što neću da odgovorim kad su se već pomučili da mi pišu poruku ili mailom, a lepo objasnim da je ideja da odgovor služi svima, da neću istu stvar 1000 puta da odgovaram. Ako sam jedno odgovorio, pročitajte, potražite na forumu i na sajtu, a ako nisam, tamo ću napisati odgovor, tamo postaviti pitanje, pa da onda narednih 100.000 takvih pitanja bude već tamo prisutno. Tako da, zanimljivo iskustvo. A s druge strane moram pohvaliti puno dobre energije i kvalitetnih ljudi koje sam upoznao zahvaljujući ovome što radim i još uvek se dešava da se ljudi iz celog sveta i iz regiona, iz naše zemlje jave i da se upoznamo i da budu. Uglavnom su mi ta direktna što sam imao lično iskustva i upoznavanja bila da su ljudi koji su kvalitetni ili slično ludi kao ja i da je dobra energija i da je sve to onako bilo kvalitetno. Tako da u tom smislu ne kajem se ni zbog čega, radio sam od starta najbolje što sam znao, najdobronamernije, najiskrenije i planiram tako i dalje i
ova, da kažem, promena uređivačke politike je u tom smislu. Pretpostavljam da pola sata već trkljam, da se ne ponavljam, ali eto, samo sam hteo da napravim ovakav video, da objasnim šta, zašto. Bilo ljudi koji su pitali, interesovali se što nema novih videa, šta će dalje, kako, pa eto, to je u principu to za, kako da kažem, koga zanima, koga ne zanima, ima 1000 drugih stvari na internetu i šire, tako da to je to. Vidimo se u nekom narednom videu, možete otići na bygremlin.com za full search pretragu svega što sam pravio. Da sam ja pisao ili pravio videe, to sam tamo napravio. Možete otići na bygremlin.net forum za odgovore i pitanje i odgovore. To je odvojena pretraga, zato što tamo ipak ima ljudi koji pišu. Nije sve ono što sam ja napisao i, da kažem, proverio i objasnio, tako da sam hteo da te stvari ipak budu odvojene. Tako da čak i za pretrage videa koje sam pravio na bygremlin.com, tamo se traže bolje nego na YouTube-u, nažalost, a za pitanje i odgovore bygremlin.net, pa ako vidite da ipak nema odgovora na to što vas zanima, napravite tamo, registrujte se, postavite pitanje. Ja stvarno srećom ne interesuje ovo što ja radim veliki broj ljudi, pogotovo sad, od ove godine pogotovo, tako da vrlo verovatno ćete dobiti odgovor na pitanje relativno brzo ako hoćete baš nešto da vam ja odgovorim. A generalno za komunikaciju na forumima i pitanje i odgovore baš na našem jeziku, ako mi je engleski problem, mogu da preporučim 2bike.rs forum. To je za, da kažem, region po meni i dalje najbolji ili najmanje loš forum koji postoji, pa tamo isto ima ljudi koji će vam odgovoriti na pitanje, inače će to budu ok odgovor. Ja tamo više nisam aktivan iz svojih razloga i držim se svog foruma što se tiče pitanja odgovora. Ko hoće da im ja odgovorim, za ostalo imate mogućnost da tamo pitate ili kome engleski je prihvatljiv. Ima bikeforums.net, to je u vlasništvu korporacije, investicionog fonda nekog, ali ima puno entuzijasta, ljudi dobre volje i dalje tamo koji će vam odgovoriti dobro na pitanje, iako je to, su svi zajedno sa mnom tamo, isto imam nalog, gosti na nečemu što su ljudi otkupili, rešili da prave pare od toga, od reklama koje se tamo prikazuje to. Da će to opstati sad u ovom novom internetu bez klikova i koliko dugo će opstati, to je pitanje. Dok ovaj naš 2bike.rs, to je isto čovek koji je ludi entuzijasta i koji prvenstveno gleda da pomogne zajednici i drugim biciklistima, tako da to nadam se da će ostati dokle god ne bude jako skupo da se održava. Da, možete podržati moj rad, ima ljudi koji podržavaju moj rad, ja sam zahvalan na tome, preko Patreon platforme, patreon.com, i generalno ja sam sada blizu situacije da moram sesti sa ukućanima da vidim da li je u redu da iz kućnog budžeta plaćam za održavanje sajta i backupe i sve ostalo, pošto zbog situacije kakva je, ne vijam sponzore, neću da se u tom smislu idem u neke korporativne vode i slično. Hoću da budem, da kažem, nezavistan koliko to moguće i objektivan. Tako da vaša pomoć preko donacija to je način da bygremlin opstane i da se ne osjećam previše glupovo, baš da ako istrošim puno vremena i energije, ne moram baš još dodatno iz svog džepa da plaćam da bi pomagao drugim ljudima. Mislim, to je lepo dok se mogućnosti, ali, kažem, nije sve je to ograničeno, jel? Da ne kažem da bi bilo možda dobro, vjerojatno bi imao limana, ali bi bilo možda dobro da imam priliku da mogu angažovati drugi ljudi i platiti za njihovo vreme i trud, pa da neke stvari mogu da kažem da odvade, olakšaju, prvenstveno za YouTube, za snimanje i montažu. To bi sigurno pomoglo. Tako da, eto, to je to. Izvinjavam se još jednom na dugačkom videu, a eto, hteo sam da ovo podelim kako sada mislim. Možda ću se smejati sebi sam za godinu dana ili dve kada ovo pogledam, ali evo, to je sad takva situacija. Malo sam kuburio i sa finansijama, i sa vremenom, i sa povredama. Neki loš period. Radim ono što je do mene da rešim ono što mogu da rešim i da guram dalje.
i ne mogu da obećam neki preterani tempo, radim koliko stignem, koliko mi prija i eto, za sad još uvek postoji Bike Gremlin, ali za sada je prvenstveno na engleskom na neki način. Eto, to je to. Pozdravljam vas. Ćao.